Složio bih se sa šefom da je Smederevo sigurno ekipa za respekt, jer u ovoj ligi vezati 4 pobede je zaista jako teško. Posle nekog lošeg starta došli su malo sebi, što se kaže, i sad su uhvatili neki priključak. Sigurno da ova utakmica za vikend mnogo više njima znači nego nama u tom nekom bodovnom pogledu, ali ja ipak mislim da je to naša prednost zato što idemo ne toliko opterećeni tim nekim rezultatom da moramo da dobijemo i mislim da ćemo iz te rasterećenosti da odigramo jednu dobru utakmicu i da naravno mi idemo na pobedu tamo, to se ne dovodi u pitanje i mislim da smo sposobni za tako nešto, da je ekipa u dobrom momentu, da imamo jedan uspon i forme i igre i da ne vidim nijedan razlog da u Smederevu ne napravimo još jedan dobar rezultat. To je upravo ono što je jako važno, kažem, da i mnogo toga i mnoge činjenice govore o čvrstini, psihološkoj čvrstini ove ekipe. Opet bi se vratio na utakmicu protiv Novog Pazara kada smo zaista očigledno izgubili i pitali se da li ćete vi uspeti da prebolite tu nepravdu, ali to se već pokazalo u Zemunu da ste ipak i u tom pogledu psihološkom na svom mestu. Pa dobro, jeste, ali mislim ta utakmica je prošla i jednostavno smo sve misli usmerili ka Zemunu, stavili akcenat na tu utakmicu, niko nije tugovao, kao što niko sad ne slavi pobedu protiv Zemuna, jednostavno kad je pobeda super, dobro je, ali sve ostavljamo sa strane, gledamo narednu utakmicu, spremamo se za narednu i nema prevelike tuge, nema prevelikog slavi. Složio bi se da možda zrelije partije i pružamo na gostovanjima ove sezone, ja mislim da je ta generacija i prošle godine, jeste da je kvalitet lige bio dosta slabiji, ali i prošle godine smo mi na gostovanjima pobeđivali. Mislim da je još prošle godine neka ta psihološka barijera razbijena kada su gostovanje u pitanju i samo nastavljamo desku stalu.